za Boška Stojkovskog, pomoćnog trenera Bekamenta, je ovo jedno veliko iskustvo, pretpostavljam, bez obzira što je mnogo od toga prošlo i sa nekim mlađim reprezentativnim selekcijama. Utisci tvoji? Pa, utisci su za sada pozitivni i nadam se da će tako ostati do kraja. Sve je super od smeštaja, evo, danas smo imali i prvi trening, odradili, devojke su zdrave, spremne i... Dobro je raspoloženje, čini mi se, ali ne euforično, što je jako bitno. Euforije, mi znamo šta nam je zadatak i idemo da radimo, nemamo šta da... Nekako se ističu prvi plan, a ja pokušam da nametnem tu ideju da ti plus sedam, da je neko rekao da će biti ovaj takav rezultat u prvoj utakmici, vjerovatno bi obiročki prihvatili. Pristali bi na pet, ali da. Kada smo odigrali utakmice, kada se završila, realno je bilo više. Da. Nije opasno, mi smo ekipa koja ima iskustvo i mladost i nema opuštanja, igramo kao da je nula ili minus. A može li Dunajska Streda nečim da iznenadi? Ja sam sad, imali su trening pre nas, vidio četiri igrača koja nisu bila tu, levo krilo im se vratilo, ali što se tiče same igre, mislim da smo to zatvorili sve kako treba i da nemaju šta novo da ponudi igri dok mi možemo. Hvala, puno uspeha. Hvala.